pre svega znam da se u narodu to zove tragedijom i ta reč mi je vrlo dobro poznata, ali ono što se nama desilo porodično, nije nam se desilo, to se dešava, za nas je radost, izgubili smo ovozemaljski dete koje roditelj nikada do kraja ne izgubi dete, ono je uvek tu sa nama i ona je naša snaga, naš pokretač, ona nas je napravila onim što jesmo. Da nemamo tako jake iskustvene osjećaje, da nemamo jasan pravac, mnogo ranije ili bi odstupili ili bi skrenuli sa puta. Jer znate kako, kad čovjek doživi nešto što ne može rečima da se opiše, onda sve što može da stane u reči mu je prolazno. Tako da mi smo doživali taj neki osjećaj u životu koji, gde sve stane. Gde sve stane i ako smo mi to prevazišli, ja verujem da naša, pre svega mentalna i duhovna snaga ne bi smela da se obazira na neke male stvari. Jer život nije materija, život nije novac, biznis, to nam treba da se razvijamo kao ljudi. Život je ono što kad vas nema, ljudi kažu o vama. Znači, to je za nas život. Život je ono što ti sada gradiš, ne da bi ti u tome uživao, nego nešto da kada si nemoćan da u tome uživaš, se okreneš i kažeš, e, znam zašto sam se rodio. Znači, u tome nije presudno ni novac, ni godine, ni odakle ste, ni ko vas je vaspitao. To je presudno ono što vi imate u sebi i taj odnos sa Bogom i snaga koja vas pokreće. Dakle, nas je pokrenula porodična radost kroz gubitak deteta, da shvatimo da će uvek ljudi da vas voli, da vas ne voli, ovako onako, i da je to život i da oni nas i jačaju. Kažu, zahvalite se vašim neprijateljima jer oni su vas učinili da budete jači. I mi nemamo neprijatelje, mi ne osjećamo nikoga neprijateljom, mi stvarno volimo sve ljude ovoga sveta, razumemo različitosti, sa svakim smo spremni da sednemo u oči, da kažemo šta treba, šta ne treba, da priznamo greške, da se izvinimo, da probamo da budemo bolji. Isto tako ako neko nema momenat da bi seo s nama popričao, nego više to voli nekako iza leđa, ovako onako, i to je okej, okay, i to je za ljude, svakom svoje, i idemo dalje. Važno je u ovome svemu što mi ovde radimo da se isto mišljenici nađu, jer kako kažu, dvoje istih, to je već sila, gde su troje, tu i četvrti.